Pozdrav moji dragi svetlosti. Danas sam objavila na Face-u status koji je mnogo od vas zaintrigirao i vidim da ima baš dosta komentara i drago mi zbog toga da svi imaju svoje mišljenje i da ste jako ovako spremni da iskažete svoje mišljenje. Mnogi komentare koji su bili neki glupavi sam obrisala, a ostavila sam ove neke komentare koji su adekvatni sa kojima može da se razgovara. I hoću da prokomentarišem malo sve to i celu tu priču, jer vidim da je to jako interesantno. Moj lični stav u vezi svega toga jeste da ja se odmah nekako osjećam, čim se napada neko ko je u manjini ili slabiji, ja odmah se osjećam nekako, saosjećam sa tom osobom i prosto želim da pomognem i da nekako se zauzmem i mislim da je to ono što me čini kao biće, neku moju, kako da kažem, osnova, suština ljudskih bića. Jeste da ono, osjetimo ljubav i saosećanje prema nekome ko je ugrožen, ko se kritikuje i ko je potpuno nevin. Jednostavno, po mom mišljenju, ljubavi nema granice. Znači, mislim da je ljubav nešto što ne treba ograničavati i nešto što je, ne znam, u svakom obliku. E sad, ako neko ima opredeljenje ovako ili onako, to apsolutno nema nikakve veze. Ljubav je ljubav dokle god se ne povređuje druga strana i tu nemaš tako, nema prava niko da komentariše za moju ili vašu opredeljenost, znači to se nikoga ne tiče i to ne treba da bude uopšte tema. Ja kada se priča o svemu ovome, ja odmah nekako se stavim u, pošto meni to sasvim normalno, ja tu nemam nikakav problem i ne vidim nikakvu neku oštećenost ili ne znam da bilo kako to ima mene nekako da ugrožava na bilo kakav način, će meni to sasvim ono super joy i super nešto što mi je sasvim normalno. I onda nekako se osjećam, sebe stavim u ulogu da sam ja recimo neko ko ima takve homoseksualne sklonosti i da sam ja recimo gej ili kako već, nije bitno. Kako bi se ja osjećala? Ili recimo da je moje dete koje volim najviše na svetu i koje rodim, shvatim da je gej. Ili, ne znam, neko ko mi je blizak, prijatelj, rođak ili bilo šta. Da, kako bi se ja ponašala? Mislim da ono što je glavna stvar u svemu tome, mislim da ljudi pričaju o tome tako dosta slobodno, laprdaju tako neke stvari koje su čuli vamo, namo ili šta znam i govore o svemu tome kao da je to tamo negde, kao da su ti gejevi tamo negde na nekom pustom ostrvu, a mi smo svi ovde i sad se to tamo negde dešava i to tamo negde neko spominje i nekako su skroz kako kažem, ocepljeni od svega toga, a zapravo nisu. Ne shvataju da su ti gejevi tu, među svima nama, komšija u autobusu, prolaznik vamo, namo, znači to su ljudi koji su, mislim, uopšte nemaju predstavu da smo mi svi tu zajedno povezani. Nego stalno pričaju o tome kao nečemu, nemam pojma, što nema veze sa ovom planetom. To pod broj jedan, mislim da je to, da je onda lako njima da tako pričaju razne neke osude i ne znam ja šta, kad to nije u njihovoj kući, jel? Konkretno. A kada bi bilo u njihovoj kući, mislim da bi stvar bila mnogo, mnogo drugačija. I mislim da ne bi bili tako surovi, strogi, nemilosrni, puni osude i slobodni da kažu da je gej bolest i da je homoseksualizam bolest i da je to, mislim, to su tako, ne znam, meni to stvarno, totalno zvuči kao iz ono doba paleolita, nemam pojma. Druga stvar, vidim da je ljudima jako veliki problem to što postoji ta kao parada i kao to je, mislim da je, pre svega hoću samo da pohvalim Svetomira Nikolića koji je napisao predivan komentar koji je fantastičan, fantastičan. Kaže, malo ljudi, moram da pričam, malo ljudi razume da mržnje i netolerancija ne mogu imati nikakve veze sa duhovnošću, da same po sebi ruiniraju osobu koja je nosilac ovakvih osjećanja i stavova. Uvijek i za svetsku apokalipsu kriv unutrašnji pad, tako je. Sve ono što prepoznajemo kao loše izvan nas, negde nas duboko unutra u stvari izjeda. Ko unutar sebe pronađe mir, izvan sebe može da vidi samo ljubav i lepotu. Fantastično rečeno, znači sve pohvale s moje strane. Baš tako. Onome kome smeta
gej parada je neko ko je slabić sam po sebi, znači ko je iskompleksiran, ko ima neki problem sam sa sobom, šta te briga, nek paradira ko šta hoće. Kako to uopšte može da utiče na Srbe, na srpstvo, na srpski ono ponos, na šta god, na neki moral, na bilo šta. Kako tebi ja kao recimo lezbejka, kako ja tebi mogu bilo kako da ti oštetim tvoj ono život ili ne znam, da utičem bilo kako. Kako ja to mogu? To je prosto nemoguće. Šta sad recimo, svih ovih, nemam pojma, 700.000 pogleda koje imam na svojim videima, ljudi su gledali moje vide i poslali mi hiljade i hiljade mailova zahvalnice, zahvalnosti, ne znam nija čega, razumeš, srećni što su mi moji videi recimo pomogli, a svo vreme recimo ja sam lezbejka. Kako bi onda oni reagovali? Razumete šta vam pričam? Znači, to je totalno nebitno. Ako nekome pomogneš, pomogneš. Možeš da budeš lezbijka s tri glave i pet sisa. Mislim, možda nije bitno. Ne vidim kako to može da utiče i kako to može nekome da kvari život na bilo kakav način. Dosta ljudi, jel? Svi. Ne svi, ali. Se žale kao kako, da okej, ne znam šta, ali zašto ta parada, nemam pojma šta. I jedan komentar je bio ovde, ne mogu sad samo moment, zašto je ta parada, bla bla bla, uglavnom, nebitno, zašto mora kao da se paradira. A ja ću da kažem jednu stvar, a to je zašto recimo u ovoj našoj državi, jel, zašto mora da se paradira recimo Guča, recimo, onaj festival u Srbiji, Guča recimo, zašto? Zašto to nije gubljenje vremena, novca? Zašto moraju da paradiraju silikonske pevačice sa nekim retardiranim tekstovima, recimo, koji potpuno degradiraju ljudski mozak, inteligenciju i vređaju to sve, mislim, da ne govorim dalje. Zašto se ne skupi ono gomila ljudi koji će to, recimo, da ono kao kritikuju ili da osporavaju ili ne? To je totalno dupli jedan standard. Aksi, šta radiš ti izbor? Piši tamo, ajde mi nastavno. Znači, to je totalno ono kao dupli standard. Znači, ovo može, ovo ne može, zato što je ovo ovako, zato što, mislim, to je totalno licemerno. Kad otvoriš, kad uključiš TV na TV-u, ne znam, znači, šta sve nema, da ne bi sad počela da komentarišem kakvih nekih, ono, neukusa, ono, obilje. Zašto to nekome ne smeta? Kad to direktno utiče na tvoj život, ti gledaš što tvoje dete gleda. Nek ti samo dete gleda reklame, šta će sve da vidi u tim reklamama. Mislim, tu ono, nemam komentar. Dalje, ljudi koji govore da je to bolest i da je to, mislim, to je tako, ono, Bože me prosti. Ne, stvarno bih svakome ko je lak na osudi, zaista bih poželjela da ima, recimo, dete koje je gej ili da ima nekog u svojoj blizini, nekog koga voli, ko mu je blizak, ko je gej. Da prosto osjeti, da otvori svoje srce za to, da otvori svoju ljubav, da otvori svoje poglede, da otvori tu neku, ta neka vrata i da napravi mesta u svom srcu za ljubav, za beskrajnu ljubav i prema takvim osobama koje imaju samo drugačije seksualno opredeljenje ili seksualno opredeljenje koje je u manjini u odnosu na heteroseksualno opredeljenje. Znači, prosto tu ne postoji ništa, to je samo, ima manji broj od, šta radiš, znači, ubiće me kerovi danas, fuj to. Znači, samo je u tome stvar. I ljudi, naravno, čim je nešto drugačije, odmah je ono, Bože me prosti. Pročitala sam na, pošto sam ja u suštini htela, meni je bilo najbitnije, čula sam da dolazi grupa Army of Lovers, koja je jedna od mojih omiljenih grupa koje su trebali da dođu na tu gej paradu. Što mi je mnogo krivo što neće doći, jer sam stvarno žela da ih vidim. I tako sam u suštini krenula i pročitala na internetu da neće biti. I uglavnom između ostalog, znači u svim tim komentarima i vestima sam pročitala tako neke gluposti, tako neki poznati koji se oglašavaju kako, neću ni da komentarišem te osobe, uglavnom kao kako sad, ne znam, ima ta gej parada, kao ima mnogo važnijih tema, ne znam, bolesna deca, ovo, ono, nijem pojma ništa. To je tako licemerno da ja ne mogu da, ono, ušte komentarišem to. Zato što, ako ti smeta to, zato što ima bolesne deca ili važnijih tema ili uzbiljnijih tema, zašto onda postoje neki tako festivali kiča i šunda i nekih
apsolutno degradirajućih poruka mladim devojkama, mladim ljudima, mladim muškarcima koji posle, ne znam, ubijaju svoje devojke, silikonske manekenke i tako blabla. Mislim, uopšte ne volim uopšte o ovom da pričam, ali mislim, to su tako licemerne stvari, licemerne, ono kao, da, jednostavno ne vredi to komentarisati, kao da se raspravljaš sa ono ciglom, ono. Reklo bi, znači, generalno svima da otvorite malo svoje srce više za ljubav, za toleranciju, za nešto što je ono lepo i pozitivno svima nama. Ne kažem da su svi heteroseksualci divni, ne kažem da su svi homoseksualci predivni. Znači, svi mi imamo mane, svi mi imamo neke gluposti, tikove i sve to cool, ali govorim na jednom ono širem nivou, znači da prihvatimo jedni druge, da se ne služimo nekim ono ružnim jezikom i da ne pričamo ružno jedni od drugima, jer je to zaista grozno. Neko je ovde napisao u komentarima da je bes i da je ono mržnja najniža vibracija i slažem se, definitivno mislim da ono samo treba malo više da otvorimo svoje srce. Ja lično smatram da homoseksualizam apsolutno znači nije nikakva bolest i to je tako glupost, jer ko veruje u to i u te neke, nemam pojma, filozofije, znači prosto takve ljude mogu jedino da žalim zato što je to jedan svet straha i to definitivno nije moj svet. Apsolutno smatram i podržavam i gej brakove i podržavam da ljudi, znači da gej ljudi usvajaju decu, znači da imaju. To mi je nešto predivno i mislim da to nikada ne treba da se osporava i da jedno dete koje je napušteno od svojih roditelja zaslužuje tu divnu, iskrenu ljubav od ono, ne znam nija koga, a kamoli od ljudskog bića. I sad to što su dva muškarca, možeš misliti, ili dve žene, kakve to ima veze, kakve to ima veze. Mislim, to je glupo što raspravljati o tome, znači je glupo, ne znam. Koliko ima nesrećnih porodica gde je ono, žene preuzimaju tu neku ono balkansku ulogu, ono tupave, ono mutave ćurke koja će da trpi ono muža koji će da je bije, da se dere, da troši pare na neke gluposti i tako dalje. Koliko u Srbiji ima takvih porodica? A niko ništa ne govori u vezi toga. A sad nađe se, ne znam, dva happy geja koji će, hoće da usvoje dete i da mu život učine lepim i uodma cijela Srbija se diže na noge. Koje licemerje, ljudi, koje licemerje? Apsolutno podržavam paradu ponosa, zato što mislim da ako postoje koje kakvi sajmovi, koje čega, promocije nekih političkih gluposti i glupavih stranki koje šire mržnju i nacionalizam, ako postoje festivali i neki, nemam pojma, koncerti, koje kakve muzike koja ono, čije pevačice degradiraju ženski rod i takve poruke šalju, znači, našoj omladini, mladim devojkama i ljudima, kad sve to već postoji, mislim da, naravno, postoje i predivni festivali i neke lijepe stvari koje se šire, jel tako? Ali kada to sve već postoji i kada sve te promocije i parade i šetnje i ono šta god postoje, mislim da apsolutno, apsolutno nikome ne smeta parada ponosa i mislim da je to sasvim okej i da mi treba da idemo naprijed. I dodala bih još i to, naravno, znači da se to sve tiče nekog političkog dela stvari u našoj državi. Mislim da ono, naša država zaslužuje da ide napred i ako je to nešto što će nas prihvatiti u Evropi i što će nas ono gurnuti napred, mislim da je najbitnije da to onda prihvatimo, jer svi ti ljudi koji žive recimo u Severnoj Evropi ili u Zapadnoj Evropi, šta već, gde postoji gej parada, žive vrlo udobno i ta parada nije nikome ništa tamo nametnula, ne vidim da se iko žali, mislim da su tamo svi srećni, imaju super obrazovanje, super posla, kuliraju, zezaju se, imaju dostup takvim predivnim stvarima, ono, koje ovde ljudi mogu da sanjaju još narednih 20 godina. Tako da, sve to je jako veliko licemerje i mislim da treba da otvorimo svoje srce, da volimo sve ljude i to je to. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!